Mi mladice smo i dalje zvanično neformalna grupa mladih lečenih od raka. Dakle, mladi koji su lečeni u Srbiji, da li u detinjstvu ili u mladosti, do 30 godina. Radimo sa udruženjem roditelja dece obolela od raka. A sa roditeljima raka? Da. Mislim, na neki način ja smo jedna velika porodica i baš i pristupamo raku, da tako kažem, baš iz te neke porodične perspektive i sa tog porodičnog aspekta, jer su uključeni roditelji, uključena su i deca koji su pacijenti. A kakvi se slučajate? Kakvi se dođu roditelji kod vas? U kakvim stanjima? Što se roditelja tiče, odnosa kojima sam ja pričala, pričala sam sa roditeljima čije se deca leče i koji imaju konkretno neki problem i koji naravno konkretno zanima sve o lečenju, o terapiji, o mom iskustvu, o tome kako sam se ja ponašala, da li sam jela nešto posebno, da li sam uzimala neke drugačije lekove. Ono što mi radimo, mi razgovaramo sa njima i mi saslušamo njih i ispričamo naravno naše priče, ali mi nismo savjetnici. Ne, razumem se potpuno. I niti želimo da dajemo savete. Ali ono što pružamo jesu proverene informacije, ako nas zamole za to. Takođe i ispričamo naše iskustva i pokazujemo im da nisu sami i da postoji način da se izbore sa svim ovim. A kaže mi, kako si, recimo, neki razgovor koji nikad neće zaboraviti s nekim od roditelja? Pa iskreno ne bih sad baš otkrivala. Ne bih se prepoznala. Napravi više priča koje bi mogli da sažmu u jednu. Preplašeni dolaze, je li tako? Pa jeste. Jeste, naravno, što je sasvim normalno, jer ipak njihovo dete se leči, a lečenje od raka jako i može biti i dugotrajno. A od koliko uzrasta to najniže su dolazili? Od koliko najniže uzrast bio dece? Pa, nažalost, već sam razgovarala i sa roditeljima čiji su deca imala i oko 2 godine. Od 2 godine, evo? Da. S tim što ono što je najvažnije da kažem jeste da se bavim pre svega i ono što ja radim i što najviše volim da radim, jeste ipak više volim da razgovaram sa mladima koji se leče i sa tinejdžerima. A sa roditeljima razgovaram u smislu jer su oni velika podrška svoje deci, pa tu negde do tinejdžerskog perioda, kada već u tim tinejdžerskim godinama deci, vršnjaci postaju ipak malo više primarna grupa, pa tek onda roditelji. Ali ono što je meni posebno značilo kao neki feedback od roditelja jeste kada sam videla da sam im i ja i moji prijatelji i ostale mladice koje su razgovarale sa njima, da im ipak ulijemo nadu. Da jeste jako teško i da razumemo kroz šta prolaze. To je jako važno. Mi možemo zaista da kažemo da razumemo kroz šta prolaze i da zaista mogu da vide da nisu sami i da kakve god brige da imaju, da imaju kome da ispričaju te svoje brige. I onda im tako ulijemo nadu i samim tim i oni mogu kasnije bolje da se nose sa svim tim kroz šta prolaze i da ohrabre i svoje dete. A dođu li neka sa decom? Decu nama šalju na kampove. A gde sve imate kampove? Da, imamo rehabilitacione kampove za decu i mlade lečene od raka i cilj tih kampove jeste upravo osnaživanje mladica i da sa svojim vršnjacima koji su isto lečeni od raka prorade to svoje iskustvo kako bi mogli bolje da se resocijalizuju i da se vrate bolje u svoje sredine. I da naravno žive kvalitetnije živote, bez obzira na to što su lečeni od raka.